Da li ovo tvoje prvo učestvovanje na... Nije. Učestvovala si već jednom? Jesam. Kojom pesmom si se predstavila danas ili delom? Krug nežnosti od Stevana Rajičkovića. I koliko ti je dugo bilo potrebno da se pripremiš? Koliko voliš recitovanje? Pa ja mnogo volim recitovanje i nije mi bilo potrebno dugo da se pripremim za tu pesmu. I koje su tvoje omiljena dela, pesme u kojima uživaš, koje najviše voliš da recituješ? Recimo određenog pisca ili nešto tako? Pa isto volim Stevana Rajičkovića, zato što njegove pesme su uglavnom o prirodi, na primjer Krug nežnosti govori kako je ljubav svuda oko nas i tako. Dakle, pozitivne pesme, da, onako, da. Optimistične. A da li si prošle godine osvojila neku od nagrada? Pa ne, prošla sam na okružnom, išla sam na republičkom takmičenju, ali tamo nisam prošla. Ali to je svakako uspjeh. Jeste.